Na jeba ćeš za ovo, za pati moja reči! Kad te budu tukli! Nada, ne napusti me! Ne pušta še nivo maci, da se čuti, čuti, čuti! Kad te budu tukli moji ljudi, ima da se za... Sjetiš mog lica, kurvo, raspala, prljava! Kad te budu pišali po faci, zapamtit ćeš mene! Bravo, debilu, čuti mi se, bre! Kada ti spustiš na njen nivo? Rolja mala, najbala, vidjet ćeš. Prvi dan ko budeš je prebiće svi moji. Učuti, koji to, učuti. Ti misliš... ti misliš da mene nema ko da brani? Ti misliš da mene... Učuti, moj, misliš da mene nema ko da brani? Učuti, samo dva poziva mogu da opredi. Ono je mrtvo. Ono i mrtvo zakupano. A to ne zaslužuje. Nebitno.